Kada smo došli na navodno završni dan dešavskih večeri, to je trebalo da bude pena party, međutim nismo zatekli penu, ali smo kasnije već saznali da će toga biti kasnije. Ovo je trebalo da bude izvestan šlag na tortu tokom ove manifestacije i svakako će to biti, jer ovde možete videti da ima mnogo mladih ljudi i da je otprilike ovde najveća zabava. A s obzirom da znamo da je oko Doma kulture zapravo mesto gde se mladi najčešće okupljaju i van dešavskih večeri, onda nema sumnje da je ovo veče pun pogodak za dešavske. Odazvao se veliki broj DJ-eva iz Valjeva. Mnogo nas ima tu. Pravimo tu pene, pene će biti oko pola 11. Puštamo tu raznu vrstu muzike, kao festival. Prošle godine smo isto organizovali. Ali nešto bilo ispraćeno mnogo, ali treba još to više podržati. Mi smo kao u sklopu dešnjanske večeri opet htjeli da priradimo nešto lepo, kao da poboljšamo te dešnjanske večeri malo, damo neki šlag na tortu. Tako je, šlag na tortu. Potrudili smo se napravimo ovo ispred, evo, tek je žurka počela, već ima puno ljudi i hvala što ste se odazvali. Generalno mislim da je to lepa manifestacija za Valjevo, tradicionalna manifestacija. Ove godine, iskreno, koliko sam ja uspio da vidim, bio je do sada možda najbogatiji program, ali je to dosta, da kažem, nije loše organizovano, nego možda loše propraćeno. Mislim da je Bina trebala biti ispred Doma kulture, to je neko moje mišljenje, kao prošle godine. Par ovih dana jeste bila kišica, neka je lošije vreme, ali mislim da nije trebalo bude na letnjoj pozornici, da sada jeste i to je neko moje mišljenje. Da bi više ljudi dolazilo na te koncerte, da je ispred Doma kulture.